termički obrađena hrana naspram sirove hrane, kakav utjecaj ima na organizam? Najveći otrov. Najveći otrov. Zato što kad unesemo termičku hranu, telu je to neprijatelj. Telo ne prepoznaje. Znači ti moraš u hrani imati život. Da bi telo prepoznalo da je to njegova hrana, ona mora biti živa. Da ne kažemo da je najbolje ubrati voćku odmah i pojesti je, jer životna energija posle 15 minuta je nema više. A da ne govorimo... Posle 15 minuta? Posle 15 minuta. Interesantna informacija. Jako interesantna informacija i vrlo istinito što sam ja na svom živeći u prirodi i hraneći se na licu mesta trenutno šta ima svojom hranom, mislim to je toliko istinita. Tebi je dovoljno 1-2 kruške ubrane sad i odmah pojedene. Tebi ne treba puno. A ti kad jedeš hranu koja je putovala ko zna koliko i kupljena na tržnici i ona je prazna. Meni su bile potrebne 3, 4, 5 kila voća u toku dana da bi ja možda rekla da sam možda sita. A svoje 2 kruške ili šaku trešanja, znači život je bitan. Kad unesemo termički obrađenu hranu, to je strano telo. Organizam odmah proizvodi bela crvena zrnca i mi smo, stvar nam se upala u telu. Zato što diže se temperatura polako. Mi svi imamo temperaturu sad normalnu blizu 37, 36, 7, 8. To nije naša temperatura. To je temperatura koja je izazvana stalnim jedenjem termički obrađene hrane. Zato što ona proizvodi bela krvna zrnca i to je upala. Znači, neprijatelj mora da se... To je neprijatelj telu. Kad pojedeš živo, sve je lagano. Sve je lagano. Sitila sam se šta sam htjela reći, ali slušala sam te. Bila mi je gost prije možda godinu dana, Maja Volk. Ona je poznata u tome i onda je rekla u stvari da je kuhanje lonci i šerpe omaž ženskom mazohizmu. Da je to toliko oslobođenje kad ti znaš da ti ne moraš te puste namirnice kupovati, ricka, sicka, dinstat, pržit, kuhat, da je to tako oslobođenje i vremena. Slobodnog vremena. Wow. Ti dobiješ dnevno po 4-5 sati slobode. Slobodnog vremena. I zdravlje. I zdravlje, naravno zdravlje, mislim. Ali u glavi je problem. Teško je napraviti taj klik. Sad neko dobije bolest neku jako tešku, pa ga možda tu malo inspirira da nešto promeni, a nekome čak ni to ne pomogne. Ja stvarno, teško je reći šta to nekoga inicira da malo nešto pokuša promeniti. Stvarno, meni je očaj. Ja sam stvarno bila toliko očajna i sa svoje 32-3 godine, koje su najbolje godine. Točno. Najbolje godine. Puna snaga. Ja sam sela i mi razmišljala, Bože, kako ću ja, dokle ću ja do kraja života, na šta će moj život izgleda sa 70, recimo, ako ih doživim. Na šta? Večito na lekovima, pošto sam ja već bila, ja sam krenula i na lekovi, tražila sam spas. I onda, knjiga mi je bila stvarno neki znak koja je stvarno izazvala promjene. Ja sam rekla, daj, vidi koliko tu bolesti leči, daj da pokušam. Koliko si ti već dugo na sirovoj prehrani i koliko je u stvari takva prehrana iz iskustva i drugih, sigurno si proučavala i znaš ljude koji su u tome dugoročno održiva, ali to nešto do kraja života ili periodično ili... Ja sam od 2012. na sirovoj prehrani i sa nekim malim izletima sa prijateljima i to, mogu reći da nekih 95% sam na sirovom konstantno svih ovih 12 godina.